Psalam 120. Ka Gospodu zavikah u nevolji svojoj i usliši me. Gospode, izbavi dušu moju od usta lažljivih i od jezika lukavoga. Šta će ti dati i šta će ti prineti jezik lukavi? On je kao oštra strijela u jakoga, kao ugljeve smrekovo. Teško meni kad sam tuđin kod maseha, živim kod šatora kidarskih. Dugo je živjela duša moja sa onima koji mrze na mir. Ja sam miran, ali kad stanem govoriti, u njih je rat.